Roza igračka je moja. A meni se sviđa plava. A šta je to tako čudno? Sad ću da propadnem. Bože, šta je to bilo? Fuha, živa sam. Sve u redu? Ne ide. Što si se ukočio? Hajde, spuštaj se. Konačno se to završilo. Ogo! Kako su velike. Treba ih bolje pogledati. A kako lepo miriše. Hoću što pre da probam. Sad ću saznati kakav je ukus. Da, to je prelepo. Kakva lepota. Jedva čekam da ja probam. O, da. I moja igračka je prelepa. Sviđa mi se. Čekajte, a šta je unutra? Izgleda da sam našao tajno blago. Sad ću ga dohvatiti. Kija! O, da, to je tako zabavno. I još malo. Pazi! Sve leti u mene! Prestani! Ovo? To je žvaka. Odmah ću probati. Wow! To je baš cool. Ukusno i zabavno. Blago tebi! Hajde da vidimo kakvo iznenađenje ja imam. Wow! I ja imam gomilu žvake unutra. Nevjerovatno! Dakle, dođite ovamo, a moram vas sve pojesti. Dakle, hajde da počnemo. Da, prelepo. A sada hajde da napravimo takmičenje balona. Ovo je pravo čudo. Samo pogledaj. Da, ovo je pravi roller coaster. Hajde da probamo da se igramo. Hvatam! Da, uspela sam! Ja sam prva, znači pobedila sam! Pa dobro, ja imam bolju ideju. Treba će mi puno žvake. Dakle, idemo. Hvatam! O da, to je druga priča. Obožavam žvaku. A ne stanite, ne sve odjednom! Nate, kako si ti tamo? Da, ja sam pobedila! Super! Sad ćemo se zabaviti tu! Kako je zabavno posmatrati! Tako romantično! Da, naravno, ali ja jedva čekam da probam svog jednoroga! To je žele, ne mogu da verujem! A sada hajde da vidimo šta je unutra! Ne verujem svojim očima! Pogledaj koliko žele bombona ima ovdje! Cool! Vivian, hoćeš da probaš? Pa ne može, to je sve samo moje. Nemoj ni da misliš. Jel tako? Pa dobro, sad ćemo proveriti šta ja imam. Šta se dešava? Zašto ne mogu da zagrizem? Možda ću uspjeti da otkinem glavu? Ne, isto neće. Čak ni testere ne pomaže, ni bokserske rukavice. Jo, kakva šteta! Šta sad da radim? Hej, Vivian! Pogledaj šta sam smislio! Ovo će sigurno uspeti! Op! Eto ga! Ne zahvaljuj! Oho, nevjerovatno! Kako si to uradio? Pa šta se to dešava? Gotovo! Mom strpljenju je došao kraj! Sad će ovdje postati vruće. Da, tako je mnogo bolje. Tako ti treba, Sad mi ništa ne smeta da pojedem to. Nadam se da će biti ukusno. Izgleda jako privlačno. O da, to je divno. Kako sam dobro smislila to. Baš sam pametna. Topi se ustima. Super! Marš odavde, to je sve samo za mene. Ja sam presrećna. Šteta što skoro ništa nije ostalo, ali ću pojesti sve do posljednje kapljice. Vidiš, Nate, i ja imam dobre ideje.
Wow, nova hrana, cool. Okej, hajde da vidimo što imam ovdje. O, to je jako ukusno. I moja hrana izgleda baš privlačno. Hoću što pre da probam? Oho, kako neobično. Slatke nudle. Nikad nisam jela takve. Cool. A sad ću ih probati zajedno sa jagodom. Uvit ću što više nudla, a zatim to treba malo zagrejati. Idemo! O, da! Samo pogledajte šta sam napravila. To je jagoda u roze čokoladi. Jedva čekam da probam. O, to je neodoljivo. Oduševljena sam. Super! Šta tu radiš? Daj mi viljušku. Niti potrebna. Nudle treba jesti štapićima. Ovako. Šta je to? Mislio sam da će biti lakše. Možda ti ipak treba viljuška, a? Dobro, u pravu si. Daj ovamo svoju viljušku. Nisam razumeo šta je ovo. Hoće li se to ikada završiti? Koliko više? Konnichiwa. Jao, ne želim više da jedem ove nudle. Mogu li samo da idem kući? Jao, kako su dugačke. Očigledno ću morati da ih pojedem da se vratim. To je baš ukusno. Nisam očekivao. Napokon sam se vratio. Šta? To je nemoguće. Još mi je ostalo nudla? Kako je to moguće? Ja, ova kanta nema dna. To je nemoguće. Daj da ti pomognem, izvoli. Ja već ne osjećam ruke. Šta? Ozbiljno? Nema više. Kanta je prazna, konačno. Odlično. Ne zaboravi viljušku. O ne, opet. Ne mogu više. U pomoć. Šta je ovo? Kakva lepa flaša. Da, i kod mene isto. Lepota. Hajde da odlučimo ko će početi. Hajde. Papir, kamen, makaze. Da, pobedila sam. Znači, ja sam prva. Sad ću probati ovaj žele. Mora biti jako ukusan. Da, baš mi se sviđa. Hoću još. Da, najlepša hrana na svetu. Ovo je tako zabavno. Znate šta? Dobila sam ideju. Gledajte, sad su mi sve usne sjajne. Ejte, ovo je za tebe. Hej, šta tu radiš? I zapravo sad je moj red. Hajde! Ovo je teže nego što izgleda. Hajde! Jao, ne mogu da zagrizem. U čemu je stvar? Izgleda da mi treba pomoć. Vivian? Oho, da, naravno, hajde da ti pomognem. Vučem. I još malo. Ups, žao mi je. Nate, da li si u redu? Jesam, ali to je bilo neočekivano. Pogledaj, sav si se uprljao. Ali sad si ti baš sladak. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao društvo!